Vi ste otišli u Radnički iz Niša. Da. Ti si igrao i neke utakmice ovde protiv Radničkog. Kako se snašao, kako se utisci, koliko si zadovoljan sobom, kako se radi? Sobom sam zadovoljan, odlično se radi. Otišao sam prošle sezone. Igrao sam jednu sezonu s 9-9 gojišće, starije gojišće, kvalitetnu ligu, omladinsku. Sad smo 2001. Prvenstvo počelo, 6 kola smo odigrali i sad je dobro. Odlično. Igraš u podmatku i dalje? U podmatku i dalje. Gde igrate vi? Igramo kvalitetnu ligu, omladinsku. U kvalitetnu i dalje? Da. Kako se snašao? Si zadovoljan odnosom, odlično. Radom? Zadovoljan sam radom, odnosom. Jel osjećaš da napreduješ, da si neke stvari u futbalu razumeo više nego ranije? Pa ima više obaveza, mora ozbiljni pristup da bude. Da, imam i neke treninge s prvim timom, sam radio. Tako. Kako se radi tamo? No, normalno da moraš, kažeš se dobro radi. Pratiš ovo naše ovde? Pratio sam. I? I molinci. Kako reaguješ? Pa. Da, nismo mnogo zadovoljni, ali bit će bolje.